Sa društvo. Leti, leti Sokole. Evo majstri. Evo Sokola, evo Sokola. Idemo odmah maka sa Trnave, moji gosti, bit ćete se ispoštovati, znači ne možemo samo pijat za jedne, moramo malo prošarati svima da budete zadovoljni. Ajde majstri. Ajmo i traži sve ritam, nekde je brži, nekde je skori, ali sve ritam. Ko zna igra, ko zna.